Sada bih dao reč narodnom poslaniku Pavićeviću, koji ne samo da je poslanik, već i profesor na Fakultetu političkih nauka. Čast mi je da još jednom slušam profesora, budući da je pre nekoliko godina bio i meni profesor. Izvolite, profesor. Hvala na ime. Ja bih samo hteo da pitam da li moram da sedim ovde i da govorim ili zbog tehničkih stvari može malo da se spusti dole pa da se, ne znam sad kakva je. Može, pa mislim, da ne smeta ništa može. Ako nema zvuka. Izvolite. Nakon toga bih vam ja ukratko sugerisao zašto je važno delovanje Narodne skupštine Republike Srbije i zašto je to u našem političkom sistemu, za razliku možda od nekih drugih, centralna politička institucija, to znači i najvažnija. Zatim bih se usmerio i na neke funkcije Narodne skupštine i u tom delu bih hteo malo da organizujemo već neku raspravu. Da polako ulazimo u tu vrstu simulacije, da vidimo i šta vi mislite o tim funkcijama, da li prepoznajemo neke stvari, pa da se, dok još niste dobili priliku da se kandidujete da uđete u ovu skupštinu, već vežbate malo, znaš, i u diskusiji, raspravama, dakle, i tako dalje, i tako dalje. Moje ime, kao što je naime rekao, je Vladimir Pavićević. Ja sam docent na Fakultetu političkih nauka Beogradskog univerziteta i na tom fakultetu predajem nekoliko predmeta, najvažnija su dva. Jedan se zove Istorija političkih teorija 1, a drugi Istorija političkih teorija 2. U okviru ovog prvog predmeta Istorija političkih teorija 1 mi se bavimo analizom i tumačenjima najvažnijih političkih kategorija koje su se razvijale od antičkog doba do kraja srednjeg veka. Dakle, to je jedan veoma široki period sa mnogobrojnim, veoma važnim političkim idejama i to je jedan predmet koji maltene sugeriše studentima da se bave i nekim opštim informacijama, stiču neko opšte znanje, a onda i prepoznaju važnost nekih političkih kategorija. Ovaj drugi predmet istorije političkih teorija 2 se bavi opet jednom stvari koja je važna i za političare, i za građane, a to su moderne političke ideologije. Ideologija predstavlja jedan sistem ideja, vrednosti, verovanja i mišljenja oko kojih se okupljaju ljudi u razne grupe. I onda kao te grupe nastoje da taj svoj sistem ideja predstave kao opšte koristen. Kako bi upravo taj njihov sistem ideja možda postao dominantan, imao većinu, na primjer, i u nekoj narodnoj skupštini i tako dalje. I onda je veoma važno, ja mislim, da prepoznajemo i te ideje koje čine delove nekih političkih ideologija. To je naravno važno i za delovanje ove narodne skupštine, ali i inače u teoriji. Dakle, to su dva veoma važna predmeta. Ja sam se još kao student angažovao, da kažem ovako, društveno, kada sam procenjivao da je važno da se u društvu reaguje na neke pojave, ja sam se angažovao, reagovao sam, borio sam se i ove godine sam po prvi put u svom životu postao narodni poslanik u Narodnoj skupštini, kandidovao sam se, kao što je to i red, na parlamentarnim izborima koji su organizovani 16. marta 2014. godine. Skupština je mesec dana nakon toga i konstituisana i mi smo počeli da radimo u ovom novom sazivu Narodne skupštine. To je ovako jedan kratki uvod. Naravno, ukoliko neko od vas proceni da bi bilo zgodno da dobije neke dodatne informacije i o Fakultetu političkih nauka i o delovanju ove Narodne skupštine, a smatra da ja tu mogu da pomognem, slobodno se javite na im, on može da vam da moju e-mail adresu i onda da razmenjujemo informacije, tekstove pre svega, jer jedna od aktivnosti koja je veoma važna i u nauci, a i u politici, ja mislim, aktivnost čitanja relevantnih tekstova. I to je ovaj uvod, da kažem, da znate s kim imate posla. Druga stvar, zašto sam ja tvrdio da je Narodna skupština Republike Srbije u našem političkom sistemu, u Srbiji centralna politička institucija? To proističe, taj stav, iz nekih dokumenata na osnovu kojih smo mi definisali karakter našeg političkog sistema. Najvažniji, naravno, dokument i u našoj demokratiji je Ustav Republike Srbije. A kao što ja mislim da svi ovde znamo, Narodna skupština Republike Srbije je nosilac ustavotvorne vlasti.
Šta to znači da je Narodna skupština nosilac ustavotvorne vlasti? To znači da ova institucija u kojoj mi sada ovde sedimo ima isključivu nadležnost da usvoji jedan dokument koji je bazični, integrativni za našu političku zajednicu. I u tom smislu već možemo da naslutimo zašto je Narodna skupština toliko važna. Naravno, važnost ove njene nadležnosti, da ona je predstavlja ustavotvornu vlast, vezana je za neke funkcije Ustava. A Ustav ima niz funkcija u svakoj razvijenoj savremenoj demokratiji. Koja je, na primjer, osnovna funkcija jednog Ustava? Sigurno svakome ovde pada na pamet ta jedna, uređivačka. Dakle, ne možemo da živimo u nekom prirodnom stanju, da stalno osjećamo da smo u nekom rasulu, da nema nikakvih pravila. Već je, ja mislim, veoma važno da se svi mi koji živimo u jednoj političkoj zajednici dogovorimo oko toga kakva će biti sadržina jedne vrste pravila koja su dovoljno opšta, nepristrasna, da mogu da važe za sve pojedince. Ustav jedne države treba da sadrži takva pravila. I upravo zbog toga on, taj ustav, uređuje neke odnose između vlasti, uređuje koja su to ljudska prava kojima raspolažu pojedinci, pa i grupe, da kažemo, i tako dalje, i tako dalje. Mimo ove uređivačke, ja ću se samo zadržati sada na dve funkcije Ustava, jer nemamo mnogo vremena za ovaj uvod, do 10 sati. U 10 sati predsjednica Narodne skupštine je zakazala nastavak naše sednice Narodne skupštine, pa ću ja morati da pređem u drugu veliku salu. Nadam se da ćete imati priliku i nju da obiđete, ona je malo veća od ove, a ona je zgodnija ovako za rad, malo ima manje mesta i tako dalje. Druga funkcija Ustava, ja mislim, koja je važna, a sve ovo govorim zbog toga da bismo samo potvrdili koliko je Narodna skupština i preko svoje ustavotvorne vlasti važna, tiče se ograničenja vlasti. Kao što znate, podela vlasti je jedan od osnovnih mehanizama na kojima počivaju savremene demokratije, pa i naša demokratija u Srbiji. Šta to znači? To znači da moraju u našem političkom sistemu da postoje različite vlasti koje se međusobno kontrolišu. Narodna skupština i preko Ustava koji onda ovde usvaja, šta radi? Definiše tu ograničavajuću svoju funkciju. A ograničavajuću pre svega u odnosu na šta? U odnosu na izvršnu vlast. Šta to znači? To znači da kada god govorimo o nekoj vlasti, u osnovi te vlasti postoji jedna veoma važna politička kategorija koju, ja mislim, svaki političar stremi, a to je kategorija moći. Ti stalno, kada si u politici, težiš tome da uspostaviš neku moć, a kada je jednom uspostaviš, ne znam da li ste vi primetili, istražujući, možda čitajući, da je bilo ko koji je uspostavio neku moć, pokušavao malo da ograniči svoju moć ili da je suzi. Ne. Uvijek se dešavalo suprotno tome. Da svako ko zauzme neku moć, tu moć nastoji da proširi, uveća, ali šta je problem? Problem je kada to uvećavanje i širenje moći ide na uštrb opštosti i nepristrasnosti onih pravnih načela koja postoje, na primjer, u Ustavu. To je ona situacija kada neka vlast koja počiva na nekoj moći počinje da tu svoju poziciju, šta? Zloupotrebljava. Narodna skupština i Ustav, to je njegova funkcija, mora da sadrži ona načela kojima će se obezbediti ograničenje vlasti. I kada povežemo ovaj naš pristup analizi sadržine i funkcija Ustava i toga šta je Narodna skupština, ja mislim da bi trebalo da je svima jasno da Narodna skupština Republike Srbije u našem političkom sistemu predstavlja najvažniju centralnu političku instituciju, a narodni poslanici, samim tim, ja mislim, moraju da budu odgovorni pojedinci koji će uvek u raspravama u ovoj Narodnoj skupštini učestvovati sa znanjem koje institucije su deo. I sada bih možda prešao i na ovaj deo u okviru koje bi možda želeo već da čujem neka vaša razmišljanja. Naravno, ovde se nalazi jedna zbirka propisa koja je važna za svakog narodnog poslanika. Tu se nalaze Ustav Srbije, Ustavni zakon, Zakon o Narodnoj skupštini, Poslovnik Narodne skupštine i tako dalje. Ovo je, da kažemo, neka vrsta svete knjige za nas, narodne poslanike. Ovoga moramo da se držimo. To je to pravo koje proističe iz našeg Ustava. U tom Ustavu i ovim papirima definisano je da postoje četiri funkcije Narodne skupštine Republike Srbije.
Ja bih ovako jednu po jednu funkciju ovde predstavio, ali bih želeo već da otvorimo jednu vrstu rasprave na osnovu toga da li vi možete da malo objasnite šta znači poneka funkcija, ako ste saglasni. Ako neko odmah ima asocijaciju, ideju, zna šta, javi se ovako, ja ću da dam reč, na primer, i onda taj neko kaže, onda malo diskutujemo, da vidimo da li i oko tih stvari možemo da imamo različita mišljenja. Na primer, jedna od funkcija Narodne skupštine Republike Srbije je predstavnička funkcija. Još nisam ni pitao šta to znači, evo jedan se već javio, ajde. Kako se zoveš? Rajčić Nikola. Nikola. Predstavnička funkcija ima zadatak da ljude koje mi biramo, mi birači, narodne poslanike, oni nas predstavljaju u parlamentu. Doduše, naš izborni sistem nije baš najsjajniji, jer mi ne glasamo direktno za narodne poslanike, nego za njihove liste. I da li biste mogli da mi date neko mišljenje o tome? Naravno, evo, ne samo da imamo jedan komentar, nego i pitanje koje se tiče, da kažemo, karaktera našeg ovde izbornog sistema. Na, vrlo dobro, znači ovde imamo stvarno u pripremi, u najavi buduće narodne poslanike i poslanice, da kažem. Tačno je, dakle, predstavnička uloga Narodne skupštine tiče se čega? Sledeće situacije. Nije više moguće da se svi mi članovi jedne političke zajednice okupljamo negde. Da se svi okupimo, da debatujemo i onda odlučimo o nečemu. Moderne države postale su velike države. Njih čine veliki brojevi ljudi. I onda je zaključeno da bi bilo veoma dobro da postoji neko predstavničko telo u okviru kojeg bi mogli da se reprezentuju interesi različitih grupa. Interese različitih grupa najčešće promovišu političke stranke koje se formiraju na osnovu onog sistema ideja, verovanja, vrednosti i mišljenja. Učestvuju na izborima i onda se tu na izborima pokaže kakva je narodna volja. Na osnovu te narodne volje određene političke stranke šalju svoje predstavnike u Narodnu skupštinu i samim tim Narodna skupština vrši svoju predstavničku funkciju. Ima jedna tu stvar veoma važna, a to je sledeće. Narodna skupština u jednom parlamentarnom sistemu liberalne demokratije uvek sadrži kao mogućnost sukob različitih ideja i mišljenja, pristupa i tumačenja. U Narodnoj skupštini se ne očekuje da svi misle kao jedan. Ne, baš zato što pripadamo različitim grupacijama. Evo ova strana ovde, može da misli o jednoj stvari potpuno različito od ove ovde. I onda ukrštamo argumente, raspravljamo o nečemu i pokušavamo da dođemo do onoga što doprinosi opštem dobru. To je predstavnička funkcija. Ovde smo imali jedno pitanje, Nikole. Da li, na primer, neko u Narodnoj skupštini, pa i mi ovde, možemo da imamo neke primedbe na izborni sistem u Srbiji? To je veoma veliko pitanje. Veoma važno pitanje. Ja sam i pisao tekstove o nekim defektima izbornog sistema u Srbiji i smatrao sam da naš izborni sistem treba da se menja. Ali to je toliko široka priča da bismo, ja mislim, mogli da potrošimo ceo dan tokom jedne sednice Narodne skupštine samo da govorimo o tome šta su defekti ovog izbornog sistema, kako bi on mogao da se menja, koji su sve načini, kakvi su sve pristupi, pa da dođemo do boljeg. Plus, ima još jedna važna stvar. I u ovoj Narodnoj skupštini, na primer, ima narodnih poslanika koji smatraju da je ovaj izborni sistem veoma dobar, da ne treba da se... Can I just make a comment too? Ja, of course. How you choose to be represented is a fundamental question in parliaments throughout the world. Širom sveta. Mi nazivamo naš kongres dom predstavnika. Čak koristimo taj termin. Političke partije zadovoljne su sa sistemom koji ovde imate i iritira ih sistem koji mi imamo u Sjedinjenim Američkim Državama. Zato što vi postavljate fundamentalno pitanje kako vi odlučujete šta ljudi žele, šta čini većinu. U mojoj zemlji vi imate pojedinačne okruge i u okviru tih okruga vi možete da dobijete sa samo jednim glasom razlike i onda ste predstavnik tog okruga. Napraviću primer države Severne Karoline koja ima 13
9 republikanaca i 4 demokrate. Bilo je više glasova 2012. za demokrate u predstavničkom domu iz Severne Karoline, ali bilo je više republikanaca, zato što su u pojedinačnim okruzima Severne Karoline republikanci dobili više predstavnika u predstavničkom domu, iako su dobili manje glasova od demokrata, pojedinačnih glasova. I mi onda postavljamo pitanje, da li je to ispravno? Mi stalno postavljamo pitanje, da li je trebalo možda uzeti obzir koliko je zapravo bilo glasova, zato što u tim okruzima, u okviru Severne Karoline, bilo je mnogo više ljudi koji su glasali za demokrate nego za republikance, iako se dobili više predstavnika. I mnogi su bili nezadovoljni. Stalno postavljamo ta pitanja. Mi stalno radimo na opređenju demokratije. Druge zemlje, kao što je Nemačka, imaju mešoviti sistem u kojoj imate pojedince, pojedinačne okruge, imate uravnotežavanje kroz glasanje na osnovu principa, dakle, ako jedna partija osvoji više od 50% glasova, onda će, naravno, to biti uzeto u obzir prilikom raspoređivanja mandata. Tako da ja kažem da u ovom sistemu većina je prilično zadovoljna, zato što lider te partije može da odabere poslanike ili da ne stavi u skupštinu one koji nisu kooperativni, zato što ne postoji individualno glasanje za te predstavnike. U našem političkom sistemu naše političke partije su nezadovoljne zato što lideri ne mogu da ih biraju i ne mogu da donose odluke ko će biti u parlamentu. I zapravo možda naš sistem nije funkcionalan za donošenje zakona, zato što ne postoji pravi odgovor. Možda postoji 20 dobrih odgovora i možda 20 pogrešnih odgovora i 30 delimično dobrih odgovora. I mislim da je to dobro pitanje i mislim da je to otvorena debata, ali mislim da sam izložio po neke pluseve i minuse, pozitivne i negativne strane našeg sistema, a vi naravno znate i sami kakve su manjkavosti vašeg sistema. Eto, izvinjavam se što sam se uključio. Thank you very much. Kirbiju na ovom komentaru i smatram da bi najbolji način da dođemo i do nekog modela koji bi bio odgovarajući za Srbiju kao političku zajednicu bio upravo sledeći. Da komparativno pratimo različite izborne sisteme u različitim državama. Naravno, američki sistem politički je veoma različit od našeg, veoma komplikovan. Ali to ne znači da to treba da nas spreči da i taj sistem uzimamo kao neki u odnosu na koji možemo da poredimo i naš i bilo koji drugi evropski sistem. I moj predlog, da ne bismo sada izdvojili samo to, tu temu, izborni sistem u Srbiji, da to ostane možda i deo vaših rasprava u okviru simulacije koju ćete imati danas, pa i kasnije. Ne morate vi da čekate da vas neko organizuje ovde. Možete i sami da se dogovorite, sednete, razgovarate o različitim idejama kako bi to moglo da izgleda i tako dalje i tako dalje. Druga funkcija Narodne skupštine je, i ja mislim da tu nema nikakve dileme oko asocijacija, zakonodavna. Pre svega bih htjela da vam poželim dobar dan vama, dobar dan. Kao i ovaj gospodinu Kirbiju i gospodinu Beširiju. Dakle, zakonodavna funkcija jeste da ona donosi zakone, u stvari. Dakle, tu nema sumnje. Imam ja jedno pitanje za vas. Šta mislite o, recimo, ovom sadašnjem sistemu gde imamo samo jedan dom parlamenta i, recimo, britanskom sistemu koji imaju dvodomni parlament? Da li je mana možda našeg sistema da sve odluke prolaze kroz jedno mesto? Mislim, naravno, u okviru onih odluka koje Skupština može da donese. Hvala. A kako si ti rekao se zoveš? Andrija. Hvala Andrija na odgovoru, a da kažem i na jednom pitanju. I sad vidimo da imamo raznovrsnost interesovanja i ovde među budućim narodnim poslanicima i poslanicama i to je veoma važno pitanje. Kada definišemo, na primjer, naš politički sistem, nadležnosti Skupštine, karakter našeg političkog sistema, kakva treba da bude ta Narodna skupština. Moje, na primjer, mišljenje da u Srbiji treba da bude jedan dom.
smatram da tu ne treba da pravimo neke izmene, ali naravno i to može da bude legitimni deo i pristup rasprave kada, na primjer, budemo opet razgovarali o promeni ustava, definisanju našeg političkog sistema itd. Zakonodavna funkcija Narodne skupštine je veoma važna. Ona se temelji na jednoj važnoj koncepciji, a ta koncepcija sugeriše sledeće. Savremene demokratske države počivaju na konceptu vladavine zakona, a ne na konceptu vladavine ljudi. Koliko god neki čovjek bio dobar, naša je pretpostavka da kada zauzme neku poziciju moći, ta pozicija nužno njega počinje malo po malo, a onda snažno da kvari. Da bismo to sprečili, moramo da definišemo jako mesto za nešto što neće biti tako lako kvarljivo, a to su upravo zakoni. Zato je važno da ta centralna politička institucija, Narodna skupština, ima tu funkciju zakonodavnu, da se ovde usvajaju zakoni koje naravno predlaže vlada Srbije, ti predlozi mogu da dođu i sa drugih mesta, ali jedino Narodna skupština može da čuva tu funkciju zakonodavnu. To znači sledeće, da je u Narodnoj skupštini mesto za čuvanje koncepcije vladavine zakona. To je strašno važan princip kojeg treba da se drži, ja mislim, svaki narodni poslanik u bilo kojoj demokratskoj državi. Treća funkcija Narodne skupštine u našem sistemu je izborna funkcija. Šta mislite, šta bi to moglo da znači? Izborna funkcija Narodne skupštine Republike Srbije. Imamo li neku ideju? Evo. Pa mislim da izborna funkcija je to što oni mogu, Narodna skupština može da izabere vladu koja će da radi na nekim zakonima koja će posle da izglasa Narodna skupština. Tako je, Radovice. Vidite, ovde sad imamo jednu zanimljivost. Pravilo u Narodnoj skupštini Republike Srbije je da, naravno, narodni poslanik, kada hoće nešto da kaže, mora da se prijavi. Može da ustane, pa da kaže ovako, znaš, stojeći saopštiš, a može i da sedi. Pa ako je nekome zgodnije, znaš, sigurnije, tako znaš, kada je u svom mestu naslanjen, može i da se sedne. Znači, ne postoji sad tu pravilo da moraš ti da ustaneš, da kaže, slobodno sednete, kažete šta imate, ako ste pripremili tekst i tako dalje. U pravu si. Osim predstavničke funkcije, videli smo šta ona znači, osim zakonodavne, ova skupština u političkom sistemu Srbije bira neke organe, bira neke ljude na izvesne pozicije. Sigurno je svima ovde poznato, na primer, da se u našoj Narodnoj skupštini bira vlada Republike Srbije. Vlada Republike Srbije nema zakonodavna ovlašćenja, nego ona ima kakva? Izvršna ovlašćenja. Šta to znači izvršna ovlašćenja? To znači da vlada Srbije, poštujući zakone koje usvaja Narodna skupština, ustav koji je usvojila Narodna skupština, mora da upravlja političkom zajednicom na osnovu predloga praktičnih politika kako bi se mogli rešavati naši zajednički problemi u našoj političkoj zajednici. Skupština, kada izabere vladu, šta nužno počinje da radi momentom izbora vlade? Počinje da proverava da li ta vlada koju je izabrala Narodna skupština radi svoj posao dobro. I time dolazimo odmah do četvrte funkcije Narodne skupštine, a to je kontrolna. Čim Narodna skupština izabere vladu Srbije, počinje šta? Naprimer, kontrola rada i delovanja vlade Srbije. Pa kao što je Narodna skupština izabrala tu vladu, ako nije zadovoljna radom izvršne vlasti, šta može s tom vlasti da uradi? Da je smeni. Pa da onda izabere novu vladu koja će po stavu Narodne skupštine verovatno bolje upravljati političkom zajednicom. Inače, veoma je važno, pa hoćeš onda ti da kažeš, veoma je važno da kada govorimo o funkcijama Narodne skupštine, znamo da se kompletno to delovanje obavlja i u društvu, tiče se države, ali tiče se politike. I za nas je veoma važno da znamo šta je to politika. Politika je organizovanje, osmišljavanje i vođenje zajedničkog života ljudi na određenoj teritoriji. Kako se organizujemo? Videli smo preko principa vladavine zakona. Kako obezbeđujemo one koji upravljaju? Videli smo sistem koji postoji u Skupštini. Biramo vladu, vlada upravlja. Ali postoji jedan deo koji je strašno važan za svaku savremenu politiku, a to je onaj koji se tiče
osmišljavanja zajedničkog života ljudi. Šta to znači? To znači da neko ko je na vlasti, pa i kod nas, mora neprestano da razmišlja o tome kako, na najbolji način, da rešava naše probleme u političkoj zajednici. Čim ne rešava, to znači da pokazuje neku nesposobnost u tom delu. I ponovo se vraćamo gde? U Narodnu skupštinu, koja daje ocenu delovanja takve vlasti. Sve ovo meni je poslužilo ovog jutra samo da argumentujem u prilog jedne važne teze i da vi, ja mislim, to treba da znate. Da vi danas sedite u instituciji koja je u političkom sistemu Srbije najvažnija, centralna, ali da to što je nešto najvažnije centralno, ne treba sada da služi tome da mi sad osjećamo neko samo ushićenje, da ja sam tu, znaš da je to najvažnije. Ne. Takva pozicija nosi sobom uvek još jednu važnu kategoriju, važnu politici, a to je odgovornost. Što ste na važnijoj poziciji, to je vaša odgovornost veća i onda treba svi da se ponašamo shodno tom osjećaju za odgovornost. Jedan je komentar bio ovde. Izvoli, Nikola. Hvala vam. Kada smo već kod kontrolne funkcije, važno je napomenuti da i Skupština ima svoje kontrolne funkcije, odnosno preko rada skupštinskih odbora i anketnih odbora. Samo sam želeo to da konstatujem. Tako je, naravno. To je jedan važan dodatak. Ja mislim, Nikola, hvala. Narodna skupština svoj rad organizuje, naravno, na sednicama Narodne skupštine. Mi imamo i direktne prenose, to može da se gleda, pa da se proverava kako rade narodni poslanici, ali sednice te plenumske nisu jedini način na koji radi Narodna skupština. Narodna skupština ima i svoje odbore u okviru kojih se stalno vrši pretres različitih predloga, pre svega zakona koji dolaze u ovu skupštinu. Tu se vrši prva provera, selekcija onoga što bi moglo da se usvoji, što se odbacuje, onda dolazimo na plenum, ali mimo odbora postoji i neka druga tela ove Narodne skupštine preko kojih se obezbeđuje vršenje svih ovih funkcija. Nadam se da sam malo ovog jutra pomogao oko osvetljavanja uloge i značaja Narodne skupštine u političkom sistemu Srbije. Da li možda imate još neko pitanje, predlog, primedbu ili komentar? Evo, Andrija. Evo, imam ja još jedno pitanje. Kad smo već kod tih odbora, recimo za administraciju, za pravna pitanja, u principu mislim da je pravilo da se biraju po stručnosti, je li tako, ali da li je to uvek slučaj? Mislim da smo imali dosta ljudi u nekim odborima koji u stvari nisu stručni za to, već eto, određena stranka je dobila mesta tamo i morala je nekako da ih popuni, te progurala tamo i ljude koji nisu stručni za to. Znači, da li to sme da se radi na neki način? Hvala. U Narodnoj skupštini postoji veliki broj skupštinskih odbora. Za neke od odbora je veoma važno da stručnost bude osnovni kriterijum za delanje jednog narodnog poslanika unutar tog odbora. Ali postoje odbori Narodne skupštine, u okviru kojih je takođe veoma važno da se u okviru rasprave u njima odslikava ono što je politička volja u političkoj zajednici, pa i samog parlamenta. Tako da u radu naših odbora u ovoj Narodnoj skupštini uvek imamo kombinaciju ova dva, pa i još nekih kriterijuma na osnovu kojih ljudi odlaze da rade u odbore. Ono što je uvek izvesno jeste da se članstvo u odborima na osnovu poslovnika Narodne skupštine definiše zapravo i na osnovu toga kakve su rezultate ostvarile političke stranke na parlamentarnim izborima, pa se nakon tih parlamentarnih izbora u Skupštini Srbije formiraju poslaničke grupe i onda poslaničke grupe imaju pravo na osnovu rezultata na izborima da šalju izvesni broj ljudi u odbore Narodne skupštine. Naprimer, ja sam narodni poslanik u ovoj Narodnoj skupštini, ali nisam član ni jedne poslaničke grupe. Ja sam samostalni narodni poslanik. I, na primer, prema našem poslovniku, samostalni narodni poslanici nemaju pravo. Nemaju mogućnost da se kandiduju da rade u odborima. Ali, naš poslovnik Narodne skupštine podrazumeva sledeće. To što narodni poslanik, evo samostalni, na primer, nije član ni jedne poslaničke grupe, ne može formalno da bude član odbora, to ne sprečava tog narodnog poslanika da učestvuje u radu bilo kog odbora. Ja, na primjer, mogu da odem na odbor, da slušam šta se dešava, ali su moja prava ograničena. Ne mogu da glasam, moram da pitam da li mogu da kažem nešto, pa onda od volje predsednika ili predsedavajućeg može da zavisi, znaš, da li mogu, da li ne mogu, ali niko ne može da mi uskrati pravo da odlazim. I, na primjer, evo ja,
od kad sam postao narodni poslanik, redovno, iako nemam neke posebne obaveze, odlazim povremeno na sednice izvesnih odbora, naročito onih koji su se bavili raspravom o amandmanima koje sam i ja podnosio na predloge zakona koji su dolazili od vlade. Tako da i kada postoji neka restrikcija u delovanju narodnih poslanika, uvek narodni poslanik ima mogućnost da se obavesti, informiše i da dodatno utiče da ono što dođe na plenum, na sednicu Narodne skupštine, bude što je moguće bolje. Ja bih takođe želeo da prokomentarišem nešto. Ekspertiza i ljudi koji su predstavnici naroda, ja bih rekao da je osnovna dužnost poslanika da predstavlja narod, a sve ostalo je kao glazura na kolaču, na torti. I činjenica da ste vi predstavnik, dakle ako vi predstavljate nekoga, vi morate da razumete suštinu ljudi koju zastupate, koju predstavljate. U ovom slučaju mi imamo profesora koji je u poslaniku, ali to se ne događa baš svaki dan da se biraju profesori. Ja sam diplomata 34 godine i znam nešto o diplomatiji, ali šanse da ja budem izabran su veoma male. Pre svega ne zato što se ne kandidujem, već zato što i ako se kandidujem, malo ko će da glasa za mene. Dakle, znate, da uravnotežite taj odnos, da zapravo, to što često u konfliktu, da budete istovremeno predstavnici naroda i građana, a istovremeno da budete eksperti. Ja sam danas govorio o odgovornosti pojedinaca da se obrazuju, da uče, ne da postanu eksperti, ali da dobro razumeju pitanja koje su u zakonima pred njima. Zato što ovde u Skupštini ili u Kongresu kod nas mi pokrivamo i mi se bavimo velikim spektrom pitanjama. Ne postoji poslanik koji će da bude ekspert za sve. Već je pitanje samo koliko oni ne znaju. I zbog toga postavlja se pitanje kako ta osoba može da nauči dovoljno da donosi informisane odluke. I ja razumem da u odborima sede ljudi koji su stručni, ali i da ih to privlači tim odborima. Ali to nije nužno. Ako želite da govorite o generalnoj demokratiji, morate da znate kako funkcioniše u stvari u drugim zemljama u svetu. Ali ako govorite o policiji, vi morate da znate i nešto o pravosuđu, vi morate da znate nešto i o građevini, svim problemima sa kojima se suočavaju vaši građani, ne možda u odboru u kom ste, ali prilikom glasanja svakako. Dakle, morate da znate po nešto o svemu ovome i predlažem da svi vi mladi ljudi koji ste zainteresovani da postanete poslanici, da budete predstavnici naroda, možda ne profesori, a možda i to, da imate što šire moguće obrazovanje, da razmišljate o tome da li ja znam dovoljno o ekonomiji, da razumem šta je ono što je predamnom, da li znam dovoljno o životnoj sredini, o rudarstvu i bilo kojoj drugoj temi koja se može javiti. I ja kad se pripremam, ako želim da na pravi način predstavljam građane koji će glasati za mene, da ja moram da budem koristan. Koliko je široko moje obrazovanje, stalno moram da razmatram. Vi nemate savršene eksperte u svemu, vi želite ljude koji znaju kako da uče svakog dana, jer vi ne znate šta će se naći pred vama. Imate dosta stručnosti, ali svestan sam da i vi, iako ste tako obrazovani, morate da učite svaki put kada dobijete novi predlog zakona u ruke. Vi morate stalno da učite. Jer morate, nemoguće je da svako zna sve u svim ovim pitanjima i zato je to konstantno učenje. Ne postoji
jedan pravi odgovor. Uvek postoji veći broj, više odgovora. I vi morate da imate široko znanje ili jednostavno dovoljno ljubopitljivu prirodu da kad god neko postavi pitanje, vi možete da naučite nešto. A vi kao mladi morate da naučite kako da se obrazujete, kako biste mogli da radite ovaj posao, ako biste mogli da, ako želite u budućnosti da radite ovde. Ja kao diplomata takođe moram da znam mnogo toga i zato sam svestan koliko je značajno stalno učenje. Thank you very much. Hvala mi vama, pre svega na budnosti i radoznalosti jednoj. Nadam se da ćete imati uspešan rad u ovoj takozvanoj maloj sali Narodne skupštine Republike Srbije i naravno hvala i Naimu što učestvuje u organizaciji, ja mislim, ovog vrlo važnog događaja i nadam se da ćemo se ubrzo sličnim povodom možda ili nekim drugim sresti. Hvala vam.